Thank you.
Thank you.
Thank you.
как и задник у делегата. Protivnici na fer i korektno igri. Mi nismo dobro otvorili utakmicu, one su se stvarno borile, svaka čast devojkama. Mi smo imali previše tehničkih grešaka i eto, to je dovelo do izgube. Ja bih pre svega čestitala protivničkoj ekipi na fer i korektnoj borbi igri. Smatram da sve ono što smo radili cele nedelje, što smo se spremali, da smo u 90% slučajeva to i pokazali, da je naša borbenost došla do izražaja i da smo zaslužili ovu pobedu. Dobroče svima, pre svega čestitke ekipi Bora na pobedi, na fer i korektnoj igri. Iskreno kažemo, moje devojke se borile, zalagale, žao mi je zbog njih, možda smo zaslužili više, ali jednostavno tako je bilo večeras. Iskreno se nadam da ćemo se izboriti do kraja. Ja bih htio da se prvo zahvalim gostujućoj ekipi na zaista jednom korektnom odnosu i tokom utakmice i pre i posle toga. Ovo je bio veliki derbi i veliki ulog i za jednu i za drugu ekipu, možda malo veći za nas jer smo u lošoj situaciji nego što je to Voždovac i pre i sa posle ove utakmice. Raduje me što je utakmica bila jako interesantna, bila je teška i za nas i za gostujuću ekipu, ali ono što smo sigurno mogli da vidimo to je da je Voždovac u ovom trenutku u igrani i jako, jako nezgodna ekipa što je pokazala u nekim prethodnim kolima i sa Naisom i sa Pazovom, gde su zaista pružili dobar otpor. Mi smo večeras možda imali malo više sreće tu na kraju utakmice, pošto je utakmica ušla skoro u taj egal. Eto, možda trenutak, dva, jedna presečena lopta, jedna odbijena lopta kao što je bio ovaj posljednji gol i možda je to prelomilo da na kraju mi dobijemo utakmicu sa dva razlike. U svakom slučaju, čekujemo se još dve utakmice u play-outu i u Beogradu i ovde, pa vidjet ćemo kako ćemo nakon tih utakmica da izađemo imunosti. Hvala još jednom. Hvala vam. Hvala vam. Prijetno. Prijetno. Čekujem drugi će. Evo, ajde ovdje. Čije vi česte malo. Pa dok se oni su širu samo. Može, može, može. Ajde. Ne, ne, ne.